znači biološki gledano da je sve nas tvorac stvorio i to je ono što kaže Isus, oko je videlo telo, ako je oko bolesno, svoje telo bolesno, da Bog preko nas, eto, spasi šta se spasti može. Nisi dobio rak pluća zato što pušiš duvan. Nisi dobio cirozu jetre zato što piješ alkohol. Nego onaj nevaljali Dino i onaj Miroljub, onaj sektaš. Oni truju narod, oni truju omladinu. A mi od sistema možemo da očekujemo samo zlo. Mi kad počnemo da se dogovaramo jedni s drugima, mislim da ćemo vrlo brzo doći na zelenu granu. Ne možeš, prijatelju, ne možeš ti dve pijanice da dogovore, ništa. Nema moća da se oni trude da ti ništa ne naučiš. Tako je, oni se trude da od tebe naprave debila, da budeš nesposoban. Pre su ljude okivali u lanci, držali ih u ropstvu, sad ih drže u neznanju, u zabludama i tako dalje. Naš zadatak je da spašavamo narod. Mi ne tražimo od vas da vi nešto ispunite, nego da ispunjavate sve što mi od vas tražimo, je vam jasno? To im je najveća greška bila, to je pucanje sam sebi u nogu, što su me maltretirali, jer su pokazali da sve ono što sam ja govorio je istina. Izuzetno mi je čast i zadovoljstvo da u ovoj epizodi podcasta predstavim jednu vrlo interesantnu osobu, to je dr. Miroljub Petrović. Miroljube, dobrodošao. Bolje te našao. Tema današnjeg podcasta bi bilo jednostavno afirmacija svih dobrih vrijednosti koje jednostavno imam osjećaj su zanemarene na ovim prostorima, jer u javnom diskursu čujemo često izraze kao kontraverzni biznismen, pa onda čujemo izraze starleta, čujemo izraze tipa bavi se kamatom, to je sad neki novi izraz. U kakvom vremenu mi to živimo? Pa živimo u jednom jako lošem vremenu, sigurno najgorem u istoriji. Ovo vreme bi možda moglo da se uporedi sa onim vremenom pre potopa, iako mislim da je današnje stanje mnogo gore zato što je sada jako tehnologija razvijena i moć manipulacije s ljudima je na mnogo višem nivou nego što je bila u stara vremena i u vreme pre potopa, iako su ti prepotopni ljudi na osnovu arheoloških i paleontoloških istraživanja i istorijskih, možemo da vidimo da su bili vrlo, vrlo inteligentni, da su imali velike potencijale. I te prve generacije nakon potopa možemo da vidimo i da pratimo. Tako da živimo u jednom svetu gde se vrši jedna stravična manipulacija, gde su ljudi totalno hipnotisani i zato je potrebno da postoje ovakvi podcasti i da postoje ovakve emisije i ovakve teme gde će da se promoviše ono izvorno, ono što je tvorac uspostavio u početku. A tu priču mogu da najbolje razumeju oni koji su teološki pismeni. Ja ljude, što se religije tiče, delujem na vernike i na sujevernike. Vernici su oni koji znaju u šta veruju, da postoji tvorac, koji je stvorio ovaj svet, koji je dao pravila po kojima bi trebalo da živimo u knjigama koje je on dao, zovemo ih sveti spisi. Svi ti sveti spisi su naučno verifikovani bezbroj puta. Da podsjetim da u srednjem veku su svi oni znameniti naučnici, Newton i Pasteur i Pascal i tako dalje, svi su oni bili ljudi koji su bili religiozni ne zato što su se rodili eto, u nekom religioznom ambijentu, pa ajde, bili su sujevernici, ispunjavali su neku formu, eto, zadovolji. Ne, oni su živjeli na jedan način koji znači biološki gledano da je sve nas tvorac stvorio isti, znači i mene i tebe i onog tamo u Meksiku i onog u Australiji, znači isti tvorac nas je stvorio, roditelji su nam samo preneli život, znači tvorac je davalac života i oni koji to razumeju, oni potpuno drugačije gledaju na svet, oni ljude oko sebe gledaju kao svoje potencijalno braću i sestre, iako ne može neko da ti bude brat i sestra ako
ide da te uništi da te, i da se to manipuliše, onda treba da se sklanjaš od njega, da se moliš za njega, da pokušaš da mu pomogneš, jer on tebe biološki gledano ne može da uništi. On može da, ako Bog dozvoli, da ti skrati ovozemaljski život, ali tvorac koji te jednom stvori, on može ponovo da te stvori, tako da smrt nije kraj. I da. Zato su ljudi koji su bili istinski religiozni, oni se nisu nikad bojali smrti. Oni su znali da je kraj ovozemaljskog života početak večnog života i to je naučno tačno, znači to nije nikakvo verovanje. Mi nismo vernici što verujemo u neke izmišljene priče, nego verujemo Božjim obećanjima. Ja ne verujem da Bog postoji, da tvorac postoji i da su sveti spisi tačni. Ja ne verujem, nego znam, jer imam dokaze za to. Tako da mi živimo u svetu gde su svi resursi, najveći resursi i medijski, i finansijski, i politički, usmereni na uništenje čoveka, na huškanje ljudi, na gde god postoji neka mogućnost da se ljudi pokolju, to se postiče. Da li je u pitanju boja kože, da li je u pitanju drugačiji akcenat? Ali zašto? Evo, sam si rekao u jednom trenutku da je Bog jedan, da smo mi jednostavno svi Božja djeca i da treba jednostavno da se usmjerimo jedni na druge i da gledamo kako će nam na ovom, u ovom životu biti zajednički dobro. Koji su to izvori odakle dolazi to zlo? Šta se tu, ko su ti ljudi? Možemo li ih identifikovati? Jasno da kažemo, zlo dolazi iz tih i tih uporišta. Pa, to je ona priča koja je bila u početku u Edenskom vrtu. Znači, tvorac ti je sve dao, sve ti je objasnio, sve ti je nacrtao i rekao, vidi, ako budeš išao da skačeš tamo sa one litice, ima da pogineš. On je rekao, vidi, ima ono tamo drvo, tu je zabranjen plod, ako budeš to drvo konzumirao, umrećeš. A opet... Opet iskušenje. Ista priča je danas. Bravo, znači, to me interesuje. Ako danas. Se budemo poštovali, ako budeš dobro činio, bit će ti dobro. Znači, poštuj ljude, ovi ljudi oko tebe, to su sve Božja stvorenja, treba da im pomogneš, treba da budeš s njima u dobrim odnosima. Da se, kad vidiš nešto loše kod njega, gledaj da postičeš kod njega ono što je dobro, a ne da postičeš ono što je loše. I to je ono što kaže Isus, oko je videlo telo, ako je oko bolesno, svoje telo bolesno. Ako je tvoje oko duhovno oko, o tom duhovnom vidu govori Isus. Ako je tvoje oko bolesno, ti ćeš kod ljudi da pronalaziš mane. Ako je tvoje oko zdravo, ako je tvoj duhovni vid zdrav, ti ćeš kod drugi da gledaš da li ima nešto pozitivno. Pa ćeš to pozitivno da postičeš i to da afirmišeš, a nećeš da vidiš ono što je loše pa da to pričaš drugima, aj vidi, on ima ovo, on ima ono, on je ovako, ili još nešto da izmišljaš da je on rekao ovo, da je on rekao ono. No. I kao što je prvim ljudima došao neko i rekao, laže Bog, nećete vi umreti kad budete konzumirali ovaj plod. Tako i danas postoje oni koji su sledbenici tog bića koji se pobunio protiv tvorca, Sotone ili Šejtana, zavisi, ili Satan na hebrejskom, na arapskom Šejtan, sve to naziv za isto biće, koji danas ima svoje sledbenike na zemlji, kojima je on dao onu čuvenu ponudu, daću ti sva blaga ovoga sveta ako mi se pokloniš, ako budeš huškao, izazivao ratove, sukobe, krvoproliće, imaćeš sve. Imaćeš sve. Ali kako on pronalazi te svoje sledbenike? Kako on ih regrutuje? To me živo interesuje, jer ako čovjek ima trunku mozga, on treba jednostavno da ima toliko snage da se odupre tim silama. Vidi, jedno je trunka mozga znanje, a drugo je karakter. Aha. Znači, ima jedna izreka, kaže... Znači, prodali bi vjeru za večeru. Pa gledaj, evo ti Sotona ili Šejtan njih bira. Pa na isti način kao što Bog bira. Ista je metodologija. Ti si pre 4000 godina u jednoj planeta Zemlja bila gorela u ognju nemorala, idolopoklonstva, paganstva. I Bog je video da ima jedan čovek koji to neće da prihvati. Zvao se Avram. Da. Ili Ibrahim. Da. I on je rekao, ja to neću da prihvatim. On je čak na osnovu legendi, nemamo istorijski izveštaj o tome, on se čak ismejavao na račun idol poklonika. Prema tradiciji, prema legendi, njegov otac je imao prodavnicu idola, kipova
od gline koju su ljudi kupovali i klanjali se. To su to teme praktično bili. Jednom prilikom je njegov otac otišao na put i rekao sinu, sine Avrame, ja idem na put, nešto da obavim, vraćam se za par dana, ti ovu prodavnicu znači čuvaj ako neko dođe kupi, prodaj ovo ono. I kad je otac otišao, ovaj Avram je uzeo jednu motku, izlomio sve one kipove, ostavio samo jednog kipa. I otac kad se vratio s puta, možda znaš za tu priču. Da. Evo, gledalci da čuju. I onda kad se ovaj vratio s puta, kaže, sine, šta je ovo bilo, šta je ovo, neki tornado uleteo. Nije tata, nego ovi kipovi se pobili između sebe, veli, i ovaj je bio najjači i on je pobjedio. Ovaj sve isprebio i on je ostao čitao, ovi si, šta lupaš glupo, sine, pa kaže, kako mogu kipovi da... Pa čekaj, tate, se vi njima molite i tražite od njih pomoć, što ne bi mogli između sebe da se poubijaju. Tako da je Bog video srce tog čoveka i od njega je napravio jedan veliki projekat koji danas svetli u ovom svetu nemorala. Na isti način šeitan ili sotona pronalazi svoje sledbenike. On gleda ko je nemoralan, ko će da snimi porno film, ko će da se majmuniše, ko će da se glupira. I onda preko svojih medija on promoviše i reklamira takve likove problematične. A ako se pojavi neko ko promoviše ovu drugu priču, on kreće da prvo pokušava da ga ignoriše, to je njegova strategija. Drugi korak je da pokuša da ga kompromituje. Ako ni to ne može, onda ide likvidacija. I to je ono što vidimo kroz istoriju, kako su svi moralni i pobožni ljudi prolazili. I zato ja volim da kažem, čim te niko ne proganja, znači da nešto s tobom nije u redu. Znači da si mekan, mlitav, razumeš, nešto nije u redu s tobom, razumeš. Jer ti čim danas u ovom svetu hoćeš da živiš ispravno, da pričaš ovu zdravu priču, odmah će da ti smejavaju, da ti se drugi... Već deca u osnovnoj školi, ako neće da puše, da piju, da se drogiraju, da gledaju pornografiju na telefonu. Tako da je to jedan koncept koji je star od stvaranja sveta. Pa znači, a ukoliko nećemo da gledamo pornografiju, ukoliko nismo za alkohol, droge, znači mi u ovom svijetu nismo normalni. Ukoliko nam kladionice su potrebne, znači to su sve stvari koje su na svakodnevnoj trpezi koje se nude ljudima i slabi ljudi jednostavno uvijek izaberu. Ja jako puno ljudi znam koji su konstantno na pogrešnom putu i ja im uporno govorim jednu stvar, otvori oči. Vrlo je fascinantna priča koju sam upravo čuo od tebe, da u školama, ti si protivnik škola, čak imaš jedan vrlo interesantan naziv, debilana. Zašto? Zato što poslao si dijete u školu. U toj školi je dijete prvi put došlo u kontakt sa drogama, došlo u kontakt sa nemoralom, došlo u kontakt sa raznim stvarima koje se sigurno ne bi desile da je pod otkriljem budnog oca ili majke koji bi vodili računa o tom djetetu puno bolje. E sad kad to kažeš, nekome te ispadaš totalno lud, on kaže, ja hoću svoje dijete da šalje. Kako natjerati ljude da razmišljaju? Šta činiti da jednostavno shvatimo da smo mi ti koji moramo prvo da poradimo na sebi, da počistimo ispred svojih vrata, da bi jednostavno mogli dati dobar primjer drugima, da shvatimo da jednostavno moramo da sarađujemo, da se uvažavamo, a ne, koliko ja vidim ovdje na brdovitom Balkanu, ali generalno u svijetu, mi sve radimo osim ovo što sam ja sad trenutno nabrojao. Vidi, ti ako živiš ispravno, to je jedini način da ljude podstakneš da se oni promene. Ne da ideš ko sektaš, da im zvoniš na vrata i da kažeš, e, dolazi smak sveta, ako se ne pokajete, izginut ćete i tako dalje. Nego, kako je Bog i rekao Avramu, postavit ću te da budeš videlo neznabošcima. Znači, da svojim životom, svojim ponašanjem, svojom higijenom, svojim sistemom vrednosti promovišeš jednu zdravu priču. I to je ono što mi treba da radimo i to je naša misija u ovom svetu, da budemo saradnici u tom velikom Božjem planu spasenja ljudi, da pokušamo da spasimo, da Bog preko nas eto, spasi šta se spasti može, dok još ima nade za neke ljude. Vidimo da je to poprimilo velike razmere destrukcije. Međutim, ti ako kreneš da živiš ispravno, to je ono što smo malo pre počeli, ti ćeš biti optužen da si ti sektaš. Isti onaj koji je ljude naučio
da se drogiraju, da se alkoholišu, da bludniče, da rade sve te gadne stvari. On će njih lako da ubedi da si ti kriv i ja za njihove patnje. Znači nisi dobio rak pluća zato što pušiš duvan. I nisi dobio cirozu jetre zato što piješ alkohol. Nego onaj nevaljali Dino i onaj Miroljub, onaj sektaš. Oni truju narod, oni truju omladinu, oni truju decu da ne idu u škole. Prvo, ja nisam protiv škole, ja sam za škole, ali ovo nisu škole. Znači, stvari treba da zovemo pravim imenom. Škola je mesto gde se deca uče nečemu pametnom. Gde deca uče i osposobljavaju se za život. Pre 100 godina, ravno 100 godina, jedan od najpoznatijih intelektualaca na našim prostorima je rekao da su škole najveći neprijatelj našem narodu. Davne 1934. godine. Jer kažu, umesto da škole otvaraju duhovni vid deci, oni koji završe ove škole, oni postaju duhovno slepi. Tako da, ti kad živiš ispravno, ti ćeš biti proganjan, ti ako pričaš o zdravlju i higijeni, ti ćeš biti od strane sadašnjeg sveta proglašen za nadrilektara, za trovača, za ubicu, za manipulatora, za šarlatana. Bićeš hapšen, bićeš maltretiran, bićeš osuđen na višegodišnje robije. Ako promovišeš higijenu i zdravlje, ako promovišeš toleranciju, da se poštujemo između sebe, bez obzira na veru i naciju, jer nas je sve isti Bog stvorio, da tražimo ono što je govorio muftija Zukorlić najbolje u posljednje vreme na visokom nivou. Treba da se vežbamo da kod drugih pronalazimo ono što nam je zajedničko i da na tome zidamo. Ako to budeš radio, onda ćeš biti prošli za sektaša, za fanatika, za kolaboracionistu. Pa to su naši neprijatelji, kakav, razumeš, ja na primjer odem u Albaniju i pričam o nekim velikim albanskim junacima s kojima smo u prošlosti sarađivali. I onda skoče, razumeš, mnogi na mene, šta ti, pa to oni su na, razumeš. Pa onda odem u Hrvatsku pa pričamo o znamenitim hrvatskim junacima koji su sarađivali, razumeš, i širili jedno brasto među svima. U Bosni i Hercegovini je počeo taj čuveni ilirski pokret u 19. veku koji je nasilno ugušen, razumeš, gde su zdravi ljudi povezivali sve ove s naših prostora i govorili o tom našem znamenitom poreklu. Da smo mi doneli pismenost, ne kažemo mi, to kaže Herodot i ovi istoričari koji su nazvali ocima istorije, da je odavde krenula pismenost u Evropu i tako dalje i tako dalje. Međutim, to je surovo ugušen taj projekat. Tako da u ovom svetu ti živiš ispravno, mirna ti je savest, radiš Božje delo, ali moraš da znaš da može da se desi ono što se dešavalo ljudima koji su slično tako radili kroz istoriju, jer će ti isti koji su ih naučili da se drogiraju, da se ubijaju, da dilaju drogu, oni će da kažu Dino i Miroljub i ekipa, oni su odgovorni što ovaj svet strada i pati, što su protiv škola. Ne, mi smo za škole. Ne za lažne škole, to nisu škole. Dobro, ako već šaljem dijete u školu, onda očekujem da postoji odgovornost od tih kojima sam predao ono najvrijednije što imam, da vode računa o njemu, a ne da mi se vrati narkoman nazad. Znači, to je sasvim legitimno pravo, nismo mi protiv škola, daleko od toga, ali u ovom, evo, ili da svjedoci smo da u posljednje vrijeme su moderne ove stvari koje smo naslijedili od tih nekakvih Amerikanaca, gdje uđe nekakav budala i počne pucat po školama. Ovo što se u Beogradu desilo, to je ogromna tragedija, to je strašno. Da li misliš da će sistem smoći snage da nekako prevenira te postavili, nisi toliko optimista i misliš da će situacija eskalirati? A ne može demokratski sistem da prevenira takve stvari kad demokratski sistem stvara takve stvari. Znači, mi još nismo dostigli nivo Amerike. Pa kako da se branimo? Šta da radimo? Znači, treba da se branimo na način kao što su to radili ljudi kroz istoriju. Da se sklanjamo od sistema. Znači, mudrost je sklanjati se od zla, govorio je Solomon. Znači, mi se dislociramo u prirodni ambijent, kao što rade mnogi, mnogi tako neke izolovanje manje grupe. Znači, mi možemo da radimo posao u gradu, ali mi moramo da brinemo o svoje deci. A ne možemo mi da kažemo, ja dajem dete u ovu školu i sada taj
nastavnik preuzima odgovornost za moje dete. Ne, prijatelju, ti preuzimaš odgovornost za to dete, jer si morao da proveriš gde to dete šalješ, to ti isto kao kad se ženiš. Da. Eto, ja sam se oženio, ona ima odgovornost da ona mene poštuje i ta, ja ću ju da poštujem. Ona uopšte, ti moraš da proveriš iz kakve je ona familije. Moraš da angažuješ stručnjake, ko kad ideš da kupuješ kola, ne ideš ti na autopijacu ili u salon automobila da kupuješ sam auto, nego vodiš automehaničara, neko ko se razume automobile. Razumeš? Ne možeš ti da kažeš, ja sam predao odgovornost kompaniji, ne znam, neke Škoda ili BMW, da će oni meni dati dobar auto. Kod automehaničara, pa se radi. Tako da, mi od sistema možemo da očekujemo samo zlo. Demokratski sistem nema mehanizam da nas zaštiti. Ti možeš da budeš optužen za bilo šta u demokratskom sistemu, lažno, ako talasaš žabokrečinu, da budeš lažno optužen, da budeš uhapšen, da budeš osuđen za bilo šta, da budeš osuđen na višegodišnje robije, pogledaj na našim prostorima, da ne navodim brojne primere kako su ljudi koji su promovisali pametne stvari prošle, kako se s ljudima manipuliše i tako dalje. Tako da jedini način je da se stvara paralelan sistem, kao što imaju, na primer, Amiši u Americi. Da. Ja nisam za tu vrstu, generalno ima tu puno nedostataka u njihovom konceptu, ali taj model da ti imaš svoj sistem vrednosti, da ti brineš o svom detetu, da ti imaš svoje škole. U Americi sam ja prvi put video taj koncept kućnog školovanja. Danas postoji taj koncept kućnog školovanja zahvaljujući internetu svuda u svetu i mnoga deca, odnosno roditelji su upisali svoju decu u američku West River Academy. Mm-hmm. To je jedna škola gde ti možeš iz Sarajeva, iz Beograda ili iz bilo koje tačke na zemlji da upišeš dete, akreditovana škola po zakonima, države priznaju jedna druge diplomu. Da, i na kraju možeš... dobiješ američku diplomu, da dobiješ bez ikakvih problema, to znam. To košta na godišnji nivou oko 240 evra, da. I ti dete učiš kod kuće kako ti hoćeš, znači učiš ga kao što su nekada deca učila od svojih roditelja, pa je roditelj birao deca da ga pošalje kod dobrog majstora da nauči ovo, pa da nauči ovo i tako dalje, taj jedan starinski koncept, i da ga osposobljavaš za život. Tako da to je jedine. A da mi očekujemo da će sistem demokratski da prevenira, demokratski sistem će samo da još više da nas zateže i da nas maltretira i da vrši pritisak na nas da mi prihvatimo taj destruktivni sistem vrednosti koji je pušten sa lanca. Da, da. Razumeš? Tako da ovo što se desilo, znaš, ljudi pričaju o tom ubistvu u Beogradu, a niko ne priča devojčice tog uzrasta. Koliko imaš abortusa koja deca znači devojčice koje ubijaju plod u svojoj utrobi, time se niko ne bavi. U Srbiji ti imaš 550 oko 550 abortusa dnevno. Razumeš? To su strašne cifre. O tome niko ne priča. Ali se priča o ome, znači kad se, to što ima kockarnice na svakom ćošku, što ima... To što ima samoubistava jako puno, kojima se apsolutno ne priča, to je to ista situacija ovdje u Bosni i Hercegovini, gdje smo mi svjedoci da ti mainstream mediji prave apsolutno jednu ogromnu smutnju, jer situacija na terenu definitivno je totalno drugačija od onoga što oni pokušavaju da predstave široj javnosti, i zbog toga upravo radim ove podcaste da bi se povezali sa ljudima koji šire progresivne ideje, od kojih ljudi mogu nešto pametno čuti, da li će oni sad baš sve prihvatiti, ali nek jedna mala klica se rodi da jednostavno počnemo promišljati o životu, da počnemo da razmišljamo. Pa evo recimo, evo ja ću se vratiti na taj odnos Bošnjaka i Srba, za koji ja lično smatram da je krucijalni na Balkanu, jer i muftija Zukorlić je napravio jedan ogroman iskorak i po meni je dao apsolutno ogroman doprinos da pokuša približiti te dvije etnije i da radi na jedinstvu. Vidio sam da si i ti jako afirmativno prihvatio njegov rad. Vidio sam jednostavno i podršku koju si mu pružao. Vrlo je bitno da mi počnemo taj razgovor jedni s drugima, jer mislim da živimo na najljepšim predjelima u Evropi. Ja sam čitav svijet proputovao. Školovao sam se u Njemačkoj, radio u Americi,
Poljskoj, eto, mogu reći da ne postoji kontinent gdje nemam nekoga gdje mogu zakucati na vrata i reći ja sam stigao, imam prijatelja. I vrlo me vrijeđa da mi na ovako bogatim prostorima, sa ovakvim ljudima, jer ja mislim da smo mi izuzetno dominantni ljudi u odnosu na Evropejce i generalno smo vrlo interesantni ljudi, da živimo u ovakvom rasulu. E zato kažem, hajde da počnemo da razmišljamo koji su to recepti koji bi nas približili, koji bi jednostavno predrasude jedne od prema drugima počeli otklanjati, jer to je ključ. Jer od tih predrasuda nema apsolutno ni jedan Srbin, niti jedan Bošnjak, ajde kao musliman, nikakve koristi. Ovdje pobjeđuju korporacije, ovdje pobjeđuju upravo ti koji žele da posiju upravo te stvari o kojima si ti sad pričao, djeca nam se drogiraju, broj ljudi koji odlazi s ovih prostora je nenormalan, niko o tome ne priča, mi pričamo o svim mogućim stvarima, ali jedan podatak da je prošle godine iz Bosne i Hercegovine, ne znam sad kakva je situacija u Srbiji, 170.000 ljudi, to je jedna Banja Luka, odlučilo da napusti ove prostore i da jedna analiza koju je sproveo, mislim, Amnesty International kaže da do 2050. i neke ćemo imati samo 60-godišnjake na ovim prostorima, onda mrka kapa, moj miroljube. Mi moramo pod hitno tražiti rješenja. Pod hitno. Jer zato kažem, pošto si čovjek sa vrlo, vrlo lucidnim idejima, čovjek koji je izuzetno edukovan, očekujem od tebe da mi daš tvoje promišljanje. Vidi, prijatelju, lepo je to što si ti rekao da bi trebalo da se povezuju Srbi i Bošnjaci, evo sad si njih spomenuo, i da se povezuju Srbi i Hrvati, jel, Da. sa Albancima, ali znaš šta je problem? Što ti nemaš Srbe, što ti nemaš Bošnjake, što ti nemaš Albance, što ti nemaš Hrvate, nema. Da ima, ti bi danas imao u Bosni i Hercegovini da se skupe ti Bošnjaci, pa da kažu ljudi, daj da napravimo neku školu da sačuvamo našu decu. Ti to nećeš čuti. Ti to nećeš čuti ni u Hrvatskoj. Ti to nećeš čuti ni u Srbiji. Ti to nećeš čuti ni u Albaniji. Imaju škole, ali znaš šta sam primijetio? Evo ja ću ti reći kakva je situacija u Bosni i Hercegovini. Postoje, recimo, škole, ali one su usmjerene izuzetno po principu apartheida. To je strašno, da jednostavno uopšte ne promoviraju zajedničke vrijednosti, nego promoviraju različitosti. Pa to nije škola. Promovi. Pa Pa mi to nije imamo u škola. Bosni i Hercegovini još uvijek škole, jedna škola, dvije škole pod jednim krovom. I apsolutno o tome se ne priča. Znači ima preko 20, ja mislim 24 škole na teritoriji Bosne i Hercegovine gdje se djeca u federaciji razdvajaju. Imaš u Republici Srpskoj situaciju gdje jednostavno ima milion problema, ali uvijek je stvar dominacije jedni na drugih, a ne jednostavno dogovor. Mi kad počnemo da se dogovaramo jedni s drugima, mislim da ćemo vrlo brzo doći na zelenu granu. Ko Ne možeš, je? prijatelju. Ne možeš Nema. ti, ne možeš ti dve pijanice da dogovore. Ništa. Evo, Možemo ti i ja da se ja dogovorimo. bi se s tobom dogovorio za pet Možeš, samo minuta. se dogovoriš. Evo A sad. probaj ti da odeš u Federaciju ili u Republiku Srpsku da se sa tim šupljoglavcima nešto dogovoriš. Oni će kažu šta lupaš bre budalo. Ti si sad došao nama da soliš pamet. Idi sa onim miroljubom sektašem pa vi pravite školu. Vi ćete da zavodite neke moralne reforme. Kake? Ispašćeš majmun, ima da ti se ismejavaju, ima da ti šutiraju. Ali i to Razumeš? makar smo pokušali, ja ne vidim osim par Prijatelju, ova ljudi, emisija koju da. ti praviš, to je maksimum koji ti možeš da živiš ispravno, da napraviš emisiju, da i zbog ovakih emisija ćeš imati probleme, ima da te šikaniraju, ima te ismejavaju, razumeš? Čim ovo poprimi malo veći gledanost i tako dalje, dok si ovako, a kad bude, dok imaš manju gledanost, on neće da te diraju. Znači, ti nemaš sa kim da se dogovaraš i ljude interesuje destrukcija. Znači, roditelja jednog u Bosni i Hercegovini, u Srbiji, u Hrvatskoj, u Albaniji, u Makedoniji, Crnoj Gori, na Balkanu, roditelja zanima da njegovo dete dobije diplomu. Njega ne interesuje da dete nešto pametno nauči.
Jer je on ispravnog mozga. Njemu su mozak ispirali za vreme komunizma. On će da pogleda ovu tvoju emisiju i da kaže jeste sve to istina, ali ja to ne mogu. Ne mogu ja mimo celog sveta. Miroljube, znaš li ti za podatak da je Bosna i Hercegovina po broju stanovnika prva država u Evropi po broju akademskih stručnjaka? Mi bi trebali ovdje da imamo med i mlijeko. Po svim parametrima ovdje imamo debakl. Smisao tih diploma je da se ti partijski uhljebiš i da imaš jednostavno kao diplomu i neko ti je dao diplomu da si ti sad pametan. Ti si sad šef partije, tako ja to vidim. Ti si šef partije, ja sam došao i ja sam osjetio da bi ja tu mogao neki sitni šičar da... E, ti mi napišeš, ovaj je dobar, ovaj bi mogao, a je li ja nešto znam? Da li sam ja šta naučio? Ja sam, neću da se hvalim, eto u privatnom razgovoru, mislim da sam jedan od najboljih ekonomista na ovim prostorima jer sam vodio svjetske kompanije. Baš tamo nema ni po babu, ni po stričevima, profit je bitan. A da ne ulazimo sad u to. I ja sam imao ljude kad dolazimo na razgovor koji ne znaju čitati bilanca. Nemaju pojma kako je, kad završili, pa u koju ste vi školu išli, šta ste radili 4 godine. Ti ako nisi u stanju da nakon 4 godine, znaš šta su 4 godine, pokreneš ono ko što ti kažeš svoj biznis, pokreneš nešto da možeš da od toga živiš, da si ti to vrijeme protračio. E zato sam htio da tebe čujem kako se boriti protiv toga. Ko su ti koji to kreiraju? Ja imam osjećaj da se oni trude da ti ništa ne naučiš. Koje oni se trude da od tebe naprave debila, da budeš nesposoban. Pre su ljude okivali u lanci, držali ih u ropstvu, sad ih drže u neznanju, u zabludama i tako dalje. Ali evo sve imaš na internetu. Ako hoćeš ti možeš sve naučiti. Ali nisi deo sveta. Ako nemaš diplomu, nisi deo sveta. On kad ulazi u kafanu... A uđu, prvo, ajde uzmimo, to nije problem. On kad uđe u kafanu, prvo što uradi da se identifikuje, zapali cigaru, da pokaže da je on deo... Da je on u toj priči, razumeš? On kad dođe negde da se skupio ljudi, on dolazi sa firmiranom garderobom da se identifikuje. Dođe u miniću da se identifikuje. On neće da se identifikuje sa svojim karakterom. Znaš kako je moj stric iz Kuča, od kog sam puno naučio, kako je on govorio? Miroljube, nema budale dok školu ne završi. Pogledaj Isusa. Je li Isus imao u svom timu ljude koji su završili visoke škole? Ne. Jer ti koji su završili visoke škole, to su uglavnom isprani mozgovi. Retki su oni koji su završili visoke škole da su ostali sačuvani. I zato ti najbolje možeš da komuniciraš o ovoj priči. Sa običnim ljudima, sa običnim narodom, pogotovo s ovima što žive u prirodi, na selu, koji rade, koji se bore za život i tako je. Ovi koji su u sistemu, koji su završili visoke škole, tu priče nema. Nema, oni su zarobljeni u sistem i oni ne znaju da misle. I to je ono što je rekao čuveni naučnik Thomas Edison. U današnjem svetu 5% ljudi misli, 10% misli da misli, a 85% bi se pre ubilo nego da počne da misli. Znači 95% ljudi najmanje ne misli. Znači njima je... Zbog ovih 5%, Bog još uvek zadržava, dopušta i ovaj program je i namenjen, kako ja volim da kažem, za lavove. Ovo neće imati gledanost milionske preglede, jer ovde ne pričamo o budalaštinama, ali ovo je hrana za lavove, ovakve emisije, i to je ono što je najvrednije u Božjim očima. Znači, ti ljudi koji hoće da budu carski sinovi, da budu Boži sinovi, i zato mi pričamo zdravu priču, a oni nek rade svoj posao, ti koji izmišljaju te diplome, koji prodaju drogu, prostituciju i razaraju porodice, decu i tako dalje, a predstavljaju se kao humanitarni radnici, oni nek rade svoj posao, mi ćemo naš posao. Ja zamišljam moju nanu, mi tako u Bosni i Hercegovini, eto baba, da je i da joj dođe njena kćerka, jer smo prilično tradicionalni, da kaže, mama, ja bih htjela da budem starleta. Ja mislim, tu bi bio kraj. Ja se pitam, gdje su ti roditelji današnji kiksele? Imamo li mi uopšte kapacitet da odgajamo djecu? Ako je već sistem kikso, pa jesmo li mi kod društva otišli baš tako, baš onako strmoglavo, nizbrdo, jer i taj zapad, jer sam jako dugo proveo vremena, ima tu neku elitu koja
vodi računa jako o svojoj djeci, nije baš to da ih oni prepuštaju. I te škole, sve zavisi od čovjeka do čovjeka, i tamo žive lavovi i prepoznaju ove priče o kojima ti pričaš, jer to je globalni problem, to nije sad problem samo na našim prostorima. Ali ono što me uvijek tako demorališe, ja sam se zanosio da mi imamo neki obraz, zanosio sam se da imamo riječ, zanosio sam se, govorim generalno na ovim prostorima, jer nema puno tu razlika. Nema puno razlika. Ima samo ako neko hoće da insistira na njima, ono ko što je to Sigmund Freud razvio u svojoj teoriji malih razlika, pa je to neko baš ovako primijenio i na našim prostorima. Ja mislim da mi možemo puno bolje. Možemo puno bolje, jer naši preci sigurno nisu bili ovakvi. Nisu 100% bili ovakvi. I zato se pitam kako vrati taj duh. Može da se vrati samo neko veliko zlo da se desi, neka nesreća stravična, da ti ljude danas pozoveš da se prizivaju pameti, oni se ismejavaju. Oće retki pojedinci. Znači, i ova omladina, ova deca, ona najviše prepoznaju. Ja dobijem jako puno mailova i poruka od dece koja me kontaktiraju. Ali mora da se desi nešto strašno, kao što se dešavalo u prošlosti. Evo, spomenuo sam 1934. kada je jedan poznati intelektualac rekao da su naše škole najveći neprijatelji našem narodu. Znači, nije društvo kiksala, nije država kiksala, pa roditelji i narod se našo tu da jeste, nego narod propada, roditelji ne brinu svojoj deci i onda imaš da ceo sistem je sve gori i gori i gori i onda ispada ne valja vlast, iako ja to zovem okupaciona uprava, a nikada u istoriji vlast nije bila gora od naroda. Jer Bog postavlja svaku vlast. Uvijek je narod gori od vlasti. Jer narod hoće zlo. Narod hoće destrukciju. U nekim sredinama gde se pojavi neki znameni čovjek koji promoviše moral, kao što je bio Muftija Zukorlić nedavno, da se ne vraćam u prošlo da spominjem neke, kao što je bio Šćepan Mali koji je došao i zaveo red u Crnoj Gori i uveo te stare zakone, jer on je i studirao filozofiju i bio je vrhunski teolog i onda je to znao da prepozna zato što je bio teološki pismen. I ljudi, na primjer, Njegoš je govorio, bratija mi je u kojoj vere bio. Čuveni hercegovački junak Miću Ljubibratić koji je preveo Kuran na srpski jezik, mnogi Srbi su mu za to zamerali. On kaže, ljudi, vi ne pravite razliku između Turaka Zulumćara i Turaka Muslimana. Turci Muslimani su naša braća. Ja nisam ratovao protiv Turaka Muslimana, nego protiv Zulumćara. On je pravio razliku između dobrih i zlih ljudi. Nije se stavljio isti koš kao što su ljudi rao. On je preveo Kuran na srpski jezik. Međutim, mi o takim ljudima ne pričamo mnogo. Mi ne pričamo šta je Njegoš pričao, nego pokušavamo da izlačimo iz konteksta nešto što je on rekao, pa da interpretiramo, da huškamo ljude. Muftiju Zukorlića niko danas više i ne spominje. Ali zato što si imao take ljude koji su individualno radili, kao što je bio Muftija Zukorlić i njemu slični, ti danas, pošto nemaš takih ljudi, društvo propada. Ne smeš ti da se osloniš na sistem koji je korumpiran, koji je banditski, koji je pljačkaški, da će on nešto da... Ne, to su ljudi neznabošci koji će da gaze po lešima. Znači, zato što nemaš takve ljude, zašto ti u Saudijskoj Arabiji imaš visok nivo morala? U Iranu, koliko god ovi sa zapada to ismejao. Zato što tamo religiozni ljudi koji brinu o narodu, ja šta znači vladika ili episkop na grčkom? Znači stražar. Skopos je brdo. Episkop ili vladika je onaj koji je na brdu, koji nadgleda. Nadgleda situaciju. Koji pazi, koji brinu o duhovnom zdravlju. To bi trebao da bude u islamu hodža, u hrišćanstvu episkop, u judaizmu rabin, tako, koji nadgleda, koji brine, koji, razumeš? A danas su, ko su stražari? Stražari su novinari koji nadgledaju da će se pojavi neko pametan, da nešto pametno priča, da odmah krenu da ga lažno optužuju, da odmah prijavljuju, da odmah šalju svojim sudijama sa kojima su u kombinaciji, jer su jedni i drugi postavljeni da šire destrukciju. Tako da,
Ono što mi možemo i što mi u ovom priču, to je da mi širimo zdravu priču, a da se nešto desi, mora se desi nešto veliko zlo. 1934. ovaj čovek, vladika Nikole Velimirović, je rekao da su škole najveći neprijatelji našem narodu. A desio se Drugi svjetski rat, gde su mnoga deca izginula. Zašto? Moje mišljenje je zato što roditelji nisu brinuli o deci. Ti si imao jednu veliku manipulaciju, sticajem okolnosti, Bog je postavio jednog čoveka, kneza Pavla, koji je bio, imao svoje nedostatke mana, ali on je prepoznao da ako država uđe u rat, da će biti krvoproliće, i on se borio da državu spasi od rata. Međutim, međunarodni kriminalci su preko ispravnih mozgova ovde izazvali državni udar 27. marta 1941. koji se danas slavi kao praznik, i država je ušla u rat i izginuli su milioni ljudi na našim prostorima. Znači, ne briga ljudi, niko te ljude, da su ti ljudi imali svest, ti si imao u narodu i tada neke pametne, kao što je bio muftija Zukorlić, koji je rekao, ljudi, pa nemojte to da radite, nemojte izlazite na ulice, nemojte. Ne, oni izlaze na ulice, oni izlaze da ruše državu i da uvlače čitave narode i celu državu u rat. To ti je kao danas. Ti kažeš, ljudi, nemojte da idete na Exit festival, nemojte da idete u klubove, na splavove, u diskoteke, na utakmice da lomite glavi, nemojte da čitate te satanske medije. Ljudi to hoće. Ljudi to hoće, i posljedica toga je izginuće, a mislim da ovo novo izginuće koje će se desi, smatram, vrlo uskoro će biti mnogo strašnije nego svjetski rat, kada Bog bude počeo da bije, i to o tome piše u Svetim knjigama, jer nema druge. Ti nemaš drugi mehanizam, kao što kaže u Svetim knjigama, modrice od batina i bol koji prodire do srca jesu lek zlome. Rekao vas jednu vrlo interesantnu stvar, kad se pojave ti svetionici poput Zukorlića, koji su pokušali da šire razum među ljudima, prvo pokušavaju da ga na sve moguće načine devalviraju, pokušavaju na sve moguće načine da ga diskredituju, ali onda se rekao isto vrlo jednu interesantnu stvar, kad sve to ne ide, pošto mislim da je Zukorlić svakim danom dopirao sve više i više do srca i umova ljudi, onda ga i fizički uklone. Da li misliš da je muftija Zukorlić kojim slučajem otrovan ili uklonjen od tih ljudi? Špekulišemo. Čisto tvoje razmišljanje, ja ne želim sad ulazim u nekakve teorije zavire, jer imao jako puno neprijatelja, moramo tu reći, koji su bili širok spektar sad, od mafije, kartela raznih, države koja isto, DPA, koju on spominjao u svojim nekim prijatelja koji se ideološki sa njim, iz političkih neprijatelja. Taj čovjek je stvarno morao da pazi o sebi. Zato te pitam, onako kao čovjeka koji opet razmišlja, izgledao mi je zdrav, prav, nekako mi je djelovao vrlo fit, i da ga sad ta neka kafa pokosi koju je popio negdje, malo mi je čudno. Šta ti kažeš na to? Pa znaš šta, ako si gledao onaj intervju, onu emisiju, to jest ono skupštinsko izlaganje njegovo nekoliko dana pre njegovu smrt, on je jako kritički imao govor u Skupštini Srbije, gde je govorio o nekim lošim stvarima i ružnim i nemoralnim stvarima koje se rade u državi. I oni koji poznaju istoriju znaju još jednog znamenitog Bošnjaka ili muslimana, kako hoćeš, Mehmeda Spaha, da, koji je na sličan način okončao svoj život. Ista misterija. On je došao, trebalo je, ovi razbojnici su trebali da Bosnu i Hercegovinu podele na neke svoje interesne sfere. Niko nije pitao Mehmeda Spahu i Bošnjake u Bosni i Hercegovini, muslimane, niko nije pitao o tome, kao što si radi u demokratiji, šta je ba mi tebe da pitamo, ko si ti da mi tebe pitamo, razumiješ? I onda je on, kad je čuo šta se radi, on je kao predstavnik
jednog velikog naroda izrazio zabrinutost i trebao je da se sastane sa knezom Pavlom i on je došao u Beograd i izna da je preminuo. Isto je bila kafa, posle kafe je preminuo. Onda su neki koji su smatrali da je on otrovan, kontaktirali njegovu ženu. Njegova žena je rekla, pošto jedino ona može kao član porodice da traži da se uradi obdukcija, ona je rekla, znate šta, ja sam se čula sa stručnjacima, a stručnjaci su rekli da je on umro od srca i da nema potrebe da se radi obdukcija. I zvanična verzija je da je on umro od srca. I to mi jako liči na ovo sa muftijom Zukorlićem. Ja ne mogu da kažem ni za jedno ni za drugo, jer nisam radio obdukciju i ne znam, ali su vrlo čudne okolnosti, razumeš? Jako čudne. Ali ono što je bitno, bitno je da je sistem jako korumpiran, da je sistem na sve spreman, da je sistem, razumeš, ja ću te podsjetiti, kad se desio državni udar u Srbiji 2000. godine, pod vrlo misterioznim okolnostima je poginuo jedan mladi čovek, Nebojša Krstić, koji se nije slagao sa tim sistemom vrednosti koji je nametnut 5. oktobra, jedan banditizam, jedna pljačka, jedno razbojništvo. Poznati slikar Dragan Malešević Tapi je doveden na pozvanje u policijsku stanicu u Beogradu na ispitivanje i tamo mu je pozlilo i tamo je umro. I kao umro, eto, pozlilo mu. Tako da to su sve neke situacije koje su vrlo čudne, znaš, jako pa dobro, i ta Šilerova tamo što se desilo, i to je vrlo čudno da ti jednostavno takav objekat sravniš sa zemljom. Tako je, ali šta je poenta? Poenta je da mi možemo da se bavimo i time, ja se time ne bavim, čudno mi je... Ne, samo sam htio, oprosti, da čujem promišljanje, mi je vrlo, vrlo čudno, razgovaram s vama i ovdje u Sarajevu o tome, nekako me apsolutno to podsjetilo na Mehmeda Spahu, tadašnjeg broj jedan čovjeka, on je bio predsjednik, on je bio ministar železnica u Jugoslaviji toj, i vrlo, vrlo jedan uticajan čovjek u toj državi, i istu sudbinu je doživio, istu sudbinu. Tako onda malo kad se dva puta dese iste stvari ili slični, čovjek onako počinje da sumnja. Ali eto, da ne ulazimo u to, da nas ne bi optuživali, da smo mi ovdje sad nešto opet rekli, što naravno ne možemo potvrditi. Ovo je sve u domenu špekulacija. To su dve stvari koje mi znamo, a koliko je bilo takvih slučajeva što mi ne znamo. A to jasno, jasno, jasno. Kaže Naum Chomsky, jedan od vrhunskih filozofa modernog doba, da demokratija, ukoliko bilo šta može da promijeni, bi davno bila zamijenjena nekim drugim sistemom. I to sve ide u prilog ove teze da sva ta priča o demokratiji je jednostavno jedna šarena laža, a ja ću sad biti malo i vulgaran, ali u jednoj dozi pristojnosti, jedan prijatelj u Kini mi je rekao, ja njega pitam, hajde molim te mi reci, kako vi, brate, ko komunistička zemlja ste u roku 20. godina postali broj jedan kapitalisti, vi ste jednostavno vladate svijetom, broj jedan ste sila u svim mogućim pogledima. Pa kaže, vidi, mi smo, kaže, vodili računa o sebi. Šta ste vi, kažu, radili? Ponudili smo vam demokratiju. Ja rekao, jeste. Jeste li je prihvatili? Pa kaže, jesmo. E to ti je, kaže, braca moj, kad jednostavno dođeš u fazu da Amerikanac se nalazi na trećem spratu neke zgrade i od ozgude izvineš mokri. Ali ti si isto demokratski, u demokratskom sistemu ti imaš isto pravo da mokriš nazad. E tako je ustrojena po meni ovaj sistem, gdje jednostavno postoji neka piramida koja je malo iznad sviju nas. To bi ja jednostavno povezao i sa ovom koronom koja se desila u posljednje vrijeme, povezao bi sa ovim modernim ratovima. Postoje te elite, ti ću ih možda nazvat satanistima, ja ne znam, koje jednostavno imaju toliku moć i medijsku i vojnu i političku i ekonomsku da
su u stanju da preko noći isceniraju bilo šta. Bilo šta. Da li se slažeš? Slažem se u velikoj meri, ali ne u potpunosti, zato što, kako je rekao jedan autor, zlo, parafrazirat ću njegove reči, ovo zlo u svetu se širi kao epidemija, ne zato što su ti zli ljudi toliko vredni, umešni i sposobni, nego zato što mi, koji smo na ispravnoj strani, ne radimo dovoljno da promovišemo dobre stvari i da na taj način sprečimo loše stvari. Mi smo spominjali ovde tvorca u ovoj priči. Da. Tvorac kaže, eh, kad bi narod moj poštovao zapovesti moje i uredbe moje i zakone moje, brzo bih pokorio neprijatelje njihove od noge njihove. Znači, ti kažeš da se stvori suživot Bošnjaka, Srba, Hrvata. Kako da stvoriš suživot kad nema Bošnjaka? Imaš dekle, ja sam Botnjak, ja se tlađem sa Vatom, Emitijom, sve to ti vi pitali, ja te tlađem. A on u praksi ništa ne radi. Razumeš? On ide posle, vara svoju ženu, ide u kafanu, loče alkohol, daje novac na kamatu i tako dalje, i tako dalje. To su, ja ih zovem navijačima. Ti ali nemaš... kako objašnjavaš da su pune verske institucije takvih? Ja, kad dođe, oni dođu i on jednostavno, mi znamo svi ko su ti ljudi, mala je ova sredina, ovo je predgrađe jednog većeg grada. Svi se mi dobro znamo i ko je šta i kako je šta. Kunemo se u taj moral, kunemo se u te, da smo izuzetno religiozni i vidimo da upravo takvi prednjače u tim nebulozama. Mene bi bilo stid da jednostavno se deklarišem kao vjernik, radim takve stvari. Ima, jesmo mi izgubili obraz, šta je to? Jesmo mi izgubili, jesmo beskrupulozni, šta je to? Ili je to sve jedna predstava? To je jedna velika predstava, jel gledaj? Show. Nekada su verske zgrade, verski objekti, bili škole, gde su ljudi dolazili da se uče duhovnim, pametnim i moralnim stvarima. A svoju religioznost su pokazivali svojim praktičnim životom, svojim moralom, svojom jakom porodicom, svojom požrtvovnošću i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Razumeš? U poremećenom sistemu vrednosti, vernik nije onaj koji moralno živi, koji ne čini drugima ono što ne želi da drugi njemu čine, nego je vernik onaj koji dolazi u verske institucije i tamo izvršava neki obred, neku mantru, nešto. U verskim institucijama manje ili više se ne uči ono što bi trebalo da se uči kao nekada, da se ti učiš moralu, da učiš, da kad izađeš odatle da budeš bolji čovek, da shvatiš neke stvari, nego ti tamo ideš da umiriš svoju savest, ispunio si neku formu, neku ceremoniju, tako da su, kao što su današnje škole postale debilane, odnosno nekadašnje škole su se pretvorile u ove današnje debilane, tako su nekadašnje religijske institucije i škole, gde su se ljudi učili moralu, čojstvu. Evo, skoro čitam pleme Bjelopavlići, čuveni junak i vojvoda Bjelopavlićki, pop Risto Bošković. On iako je bio u sukobu sa Turcima, on je pravio razliku između Turaka Zulumćara i Turaka Muslimana. I zato što je to radio, njega je turski sultan odlikovao najvišim turskim ordenom. On je njegov suparnik, ali poštuje kod njega, razumeš, i to je ta, kada su bili jedni predsjednički izbori u Americi, a to je jedan redak primjer, ali evo da ga ispričam, mislim da je bio Franklin Roosevelt, ali nisam siguran, on se kandidovao i on je na predizbornim kampanjama govorio, znate, ako budete glasali za mene, ja mogu to, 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 a moj suparnik, on je dobar za ovo, on je dobar za ovo, on je dobar za ovo. Ali ja mislim da sam ja bolji ovde, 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 tako da mislim da sam ja tu generalno, ali on je dobar tu. On jednu ružnu reč nije rekao o svom suparniku. I onda kad se završila se njegov predizborni miting, ovi iz njegovog tima kaže, čoveče, on je tvoj neprijatelj, o njemu treba da pričaš sve najgore. A on kaže, ne, ja moje neprijatelje pobeđujem i uništavam tako što ih pridobijem za prijatelje. E, to je strategija koju Isus, on se moli za svoje neprijatelje. I ti kada znaš, kada si religiozan, istinski, kad ti znaš da je taj mučenik, taj što radi o jadu, da je to isto Božje stvorenje,
Ti se onda moliš za njega, ti ga sažaljevaš, ti ga ne mrziš. Ti gledaš kako da mu pomogneš, tom zabludelom, to je tak, što priča Isus, ima pastir 100 ovaca, pa se jedna izgubi, pa on ide tamo dok kad je nađe, pa kad je nađe, više se raduje nego svih 99. Tako, znači, to je strategija da mi treba da se trudimo, da pokušamo da naše neprijatelje pridobijemo za prijatelje, sistem je potpuno devalviran, škole više nisu škole, religijske institucije nisu religijske institucije, osim da ako se pojavi neki muftija Zukorlić, ali takvi su retki. Ajde, evo, da se vratimo u prošlost. Koliko je bilo takih, kao što je muftija Zukorlić, evo ja koji se bavim istraživanjem istorije, razumeš? Teško bi mogo, evo sada, da uzem da prebiram po istoriji, a istraživao sam jako puno, pogotovo u novoj istoriji, 18. 19. 20. vek. Takvi ljudi su bili retki, jako retki, i kad ti takvu situaciju imaš, onda dolaziš do onoga da, što je rekao čuveni istoričar, jedan od retki koji eto širi svetlost na neki svoj način, profesor istorije Vukojica Sandić, on kaže, Miroljube, u današnje vreme junaštvo je nešto drugo nego što je nekada bilo. Vojvoda Marko Miljanov je govorio da je junaštvo kad braniš sebe od drugih, a čojstvo kad braniš druge od sebe. Međutim, danas je junaštvo priprema za dostojnu smrt nedostojnog života. Znači, ja, ti i svi ovi koji smo u toj priči, Vukojica, Sandić i ovi, mi pravimo zdravu priču, pozivamo ljude da se prizivaju u pameti, da se ne huškaju, da žive kao braća, ali moramo da znamo da sistem satanistički koji pali ovu planetu nas gleda drugačije i da nam sprema, giljotinu, i mi treba da se pripremamo za dostojno, da kažemo izvolite, evo pucajte, evo koljite, ali mi se ne odričemo onoga što je nas Otac nebeski naučio. Znači, dostojno da se pripremamo za dostojnu smrt nedostojnog života. Ovo što mi živimo, ovaj nedostojan život, kako nas šutiraju, uređaju, šta rade, kako uništavaju ovu lepu planetu. Neverovatno. Ako nam je to jedino rješenje, onda vrlo, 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 vrlo to depresivno zvuči, ali izgleda da je jedino časno rješenje, ako pričamo, jer na kraju ništa ne možeš... Čast je nešto što jednostavno nema cijenu, i ja potpuno razumijem o čemu ti govoriš, ali kroz glavu mi prolazi upravo taj neki sistem koji, evo, upravo sad sam dobio potvrdu i sa svoje strane, namjerno radi na zavađanju, namjerno radi na huškanju, namjerno radi, evo, mi u Bosni i Hercegovini još uvijek ne možemo da od prošlog rata, mi imamo tri istorije, to je sramota. Mi ne možemo apsolutno jedne druge u oči da pogledamo još uvijek nakon 30 i nešto godina, pa da kažemo u redu, ovo su zlikovci, treba ih procesuirati, ovo su čestiti ljudi koji su, bilo je jako puno čestitih ljudi koji su pomagali jedni drugima. Najviše što me vrijeđa jednostavno ta konstantna priča da je suživot nemoguć, mada teren to demantuje, jer ja svaki dan sam praktično u Lukavici na Palama, iako živim ovdje u Sarajevu. Ne želim da mi bilo ko podlači granice, prijatelji su mi apsolutno svi oni koji su dobre volje. I vidim i sa te neke druge strane da je taj neki nacionalizam, da ta neka, ne znam, nezdrava priča više ne pije toliko vode, i da taj sistem je ispucao te svoje karte. Tako da mi se nekad na trenutak javi nada da bi ipak se mogli vratiti na onu tvoju priču da smo mi Božja djeca, da moramo poštovati jedni drugi, da moramo gledati, ako želimo da krenemo naprijed, da moramo da radimo svim silama da gasimo te predrasude, da gasimo ono loše, a ima ga jako puno, i da promoviramo dobro. Da li se slažeš? Slažem se s tom, ali evo, ja bih ti, ja bih jednu temu malo, ovo sa što ti pričaš, pojasnio, izno bi jedan moj stav kroz par pitanja, iako si ti voditelj ove emisije, ali naravno. Mi razgovaramo, pa smo... Ovo je razgovor, ovo je chat. Ovo je jedan razgovor. Šta ti misliš?
da li u Americi zaista postoje dve jake političke stranke, demokrate i republikanci, koji se bore za demokratsku vlast, ili destruktivni satanistički sistem koji vlada Amerikom, kontroliše i demokrate, naravno, i republikance, i manipuliše narodom. Šta misliš, šta je od ove dve opcije? Apsolutno je već to jasno, ne trebam ti to govoriti. Okay, znači ovo druga. E sada, sledeće pitanje za tebe i za tvoje gledalce. Šta ti misliš? Da li međunarodnoj zajednici koja je okupirala ne samo Bosnu i Hercegovinu, nego i Srbiju i Hrvatsku, kako bi da rekao jedan Hrvat, moj prijatelj, preki dan, kaže, Miroljube, mi u Hrvatskoj grcamo u blagodatima evropskog demokratskog života. Kaže, grcamo, Miroljube. Rekao, pa dobro. Sami su krivi, izvini, molim, samo digresiju. Oni su jedan, oni su suverenitet iz Jugoslavije bez razmišljanja prenijeli u Evropsku uniju. I sad kad ih više niko ne benda 3%, sad davaj majku. Jesi siguran? Prijatelju, evo onda još jedno pitanje za tebe. Šta ti misliš? Da li oni koji su kreirali Jugoslaviju komunističku drugu, su isti oni koji su kreirali i prvu Jugoslaviju, i isti oni koji su izazvali rat na prostorima bivše Jugoslavije, i danas kontrolišu sve države na Balkanu, da li se mi tu nešto pitamo, generalno, ne ja i ti, pojedinci, šta se mi pitamo, nas niko ne ferma, misle da smo budale. Znači, ono što je moje pitanje, šta ti misliš, da li međunarodna teroristička satanistička organizacija koja vlada celim svetom, da li oni namerno preko svojih medija i preko svojih finansijskih institucija i preko svojih ljudi namerno postavljaju i postiču političare, novinare, sudije i druge uticajne ljude, evo konkretno u Bosni i Hercegovini, pošto se sad njome bavimo, a možemo se bavimo i Srbijom, po meni je to ista mantra, da namerno u Bosni bude konflikt, da preko medija huškaju. Kad si ti čuo da je neki uticajan medij u Bosni i Hercegovini iz Federacije, iz Republike Srpske, nešto pametno objavio, nešto moralno, nešto što će biti u cilju ne samo pomirenja, da ljudi žive kao braća. Jer to su sve bezbožnici. Znaš kako mediji, mislim, ti znaš odlično kako mediji funkcionišu. Ja sam to iskusio na mojoj koži kad su mene lažno optužili, jedan medij, koji je najuticajniji u Srbiji, svi ostali mediji, kao hijene, su krenuli to da ponavljaju. Ja sam iz toga zaključio da postoji jedan gazda koji sve kontroliše. Ovde ti imaš u Bosni, moje mišljenje, jednu gazdu koji kontroliše sve medije, koji kontroliše sve političare na svoj način, koji rade na huškanju, jer ti kad imaš zavadi pa vladaj, ti onda možeš da jedno razbijeno društvo, jedno huškačko društvo, jedno pljuvačko društvo, maltretiraš, okupiraš na jedan suptilan način, što da ih držiš u lancima kad možeš da ih držiš u mržnji, jer mržnja i jedna zavisnost na takav način je mnogo gora od lanaca, razumeš? To je duhovno ropstvo. Po istom principu ti imaš, evo na primjer u Srbiji, u Hrvatskoj, ja odgovorno tvrdim da sve političare, kao u Americi, kobojagi, republikanci i demokrate, to kontroliše ista međunarodna sila. Znači, mislim, oni dođu, kako mi kažemo ovde u Sarajevu, kao neki izvođač radova. Tako je. Ali pazi, ne mogu oni to bez naše saglasnosti. Ne može tebe šeitan da uzme i da ti nabije jabuku usta. Ne. Odnosno, zabranjeni plod. Nije to bila jabuka, to je bio zabranjeni plod. Znači, ali šeitan tebe nagovara. Dođi, Dino, gledaj, kad budeš ovo probao, kako je lepo. Dođi, Miroljube, ja kad budeš probao, vidi ovo u miniću. Znači, ti daješ saglasnost da on tebe okupira, da on tebi tvoje deci prodaje drogu, jer nije on tebi dete oteo. On te nagovorio da će tamo dete da se edukuje, da će nešto da nauči, i ti si poslao dete mečki na rupu, i posle kukaš kao ovi roditelji u Beogradu što kukaju, država je kriva što su njihova deca poginula. Pa čekaj, čoveče, ti ne znaš šta se radi u tim debilanama. Nevjerovatno. Razumije? Znači, drugi je kriv. Drugi je kriv što tvoje dete strada, a ti ništa nisi kriv. Da. I kako ćemo da rešimo problem?
da smenimo upravnika kockarnice, pa kad se smeni upravnik kockarnice, mi ćemo bolje, da se obogatimo. Mi ćemo da se obogatimo. E, to ti je ta priča. I onda izlaze na izbore, razumeš, da biraju upravnika kockarnice, odnosno upravnika ludnice. Znaš šta, ti si mene totalno demoralisao. Znači, ja sve nade koje sam imao da će biti bolje, ti ih ukopavaš onako... Onda, prijatelju, pa ti onda ne čitaš sve te spise, dovoljno davno si čitao, moraš posao. Dobro, ali ja sve nešto imam nada. Znaš, postoji nada. Znaš kako Isus govorio? Moje carstvo nije od ovoga sveta. U ovom svetu možeš samo zlo da doživiš. Ja. Nema, dok Bog ovde ne napravi red, ovde gledaj da nađeš neku livadu tamo na dedovinu, da se vratiš, da imaš osobicu. Sutra kad oni zakovaju rat, pazi, znaš ti kako ovaj satanisti rade? Mislim, znaš, ali evo ja zbog tvojih gledaoca. Oni, ti na primjer imaš ljude žive u miru, oni pošalju svoju ekipu teroriste, izvrše neki teroristički napad. Evo ih! Albanci izvršili teroristički napad. Evo ti na primjer kad je bio prvi svjetski rat, kad su isto zakuvali ovde, prvi svjetski rat nije morao da bude. Ali su Englezi imali svoje obavještajne službe na ovim prostorima. Oni su radili preko Beograda, su huškali svoje ljude. Yes. U Bosni i ovde su imali svoje ljude. I onda su oni gledali da se kolju. Nisu Englezi hteli da oni ratuju protiv Austrije i Nemačke. Ne ratuju Srbi, ne ratuju Hrvati. Oni izazovu rat. Ti kad pogledaš, kad je Srbija tako uvučena u rat. Pazi, srpska vojska se povlači preko Albanije, što je bilo katastrofa. Moglo je da se povlači preko Makedonije, nego oni te šalju da ideš da još više izgineš. Em su te uvukli u rat, em te šalju da ideš najtežim putem. Dole, prema Krfu. Sad pazi ovo, oni nađu Austro-Ugrska koja je ratovala protiv Srbije, oni finansiraju pljačkaše u Albaniji. Albanske pljačkaše. I oni napadaju srpsku vojsku da pljačkaju, zato što je Austro-Ugrska huška. Kad je Austro-Ugrska izgubila rat, pa kad je krenulo da se povlači, isti ti pljačkaši, oni su pljačkali Austro-Ugrske vojnike. Znači, ti imaš pljačkaše u Sarajevu, u Beogradu, u Zagrebu, koji rade za pare. E, vidi ovako, danas ćeš ideš da pljačkaš Muju, Ibrahima, Sameda i ovaj ideš da pljačkaš. Sutra se promene situacija. E, sad ćeš da pljačkaš Miroljuba, Dragoljuba, Slavoljuba, Ljubomira, razumeš? I on radi za lovu šta mu se kaže. I ti to vidiš u političkoj igri. On je juče bio u jednoj stranci. Kad je ta stranka pala s vlasti, došla druga, on samo pređe tamo. Znači, i avansuje još. Oni tako rade preko takih ljudi i oni mogu sutra da izazovu granatiranje Sarajeva, Banja Luke, Trebinja, Zvornika. Nemoj, preživio sam to. Ja ti kažem šta je realno. Pa znam šta je realno. Prijatelju, da gledaoci koji budu gledali ovaj tvoj program, znaju u kom smeru da razmišljaju. Mogu da raketiraju Niš, Čačak, Prokuplje, bilo koje mesto. Evo teroristi napali, moramo da se... A oni to izazivaju i naivna rulja koja ide u kockarnici, koja ide da se u njihove javne kuće striptiz barove, naivna rulja će u to da poveruje. A znate ko stoji za tih terorista? Stoji Dino i Miroljub, oni su se ujedinili da oni stoje. E, i sada ko je pametan? Moramo da izvršimo regrutaciju, da se borimo. I onda će oni da izazovu ratovanje. Pametan čovek će da radi ono što je govorio jedan čovjek koga danas ovde u Srbiji nazivaju izdajnikom i kolaboracionistom i tako dalje. Čovjek koji je govorio, naš zadatak je da spašavamo narod, a sudbinu rata će odlučiti velike sile. To je bio vojvoda Kosta Milovanović Pećanac. I on je pozivao, on je imao prijatelje među Bošnjacima, i među Albancima, i među Srbima, i među Hrvatima. On je govorio, ljudi, nemojte da nasadate priče, nemojte da učestvujete u ratima, bežite u šumu, sklanjajte se. E, to je poruka koju ja mogu da kažem ljudima i koju stalno pričam. Ljudi, nemoj da nasedate na njihove lovačke priče, na njihove ratove, na njihova huškanja. Sklonite se, radite posao dok možete ako ste tu u gradu, ali moraš da imaš ostupnicu. Sutra kad izazovu rat. Šta ćeš jest? Šta ćeš jest? Zašto se Hrvatska naoružava? Zašto se Srbija naoružava? Zašto se Albanija... Čekaj, proti koga ćeš ti da ratuješ pa se naoružavaš, prijatelju? Znači, oni se spremaju za nešto... I to su enormne sume novca.
Oni se spremaju, ali dakle im pare? Pa nema Srbija pare da se uružava, nego ovaj spoljni faktor pozajmljuje pare i Hrvatskoj, i Srbiji, i Albaniji, i Bugarskoj, i svim zeljama. Evo pare, mi ćemo da vam pozovemo, nema problema, vratit ćeš po povoljnoj kamati. Oni štancaju pare, samo elektronski upisuju, razumeš? I oni pripremaju krvoproliće. Pametan čovjek treba da ima ostupnicu negdje u prirodi i da kaže, ok, ja ću da gledam situaciju, dok mogu da koristim bankovnu kartu, ličnu kartu, ovo, ono, radim, benzin. Sutra kad dođe stani pani, da ja imam gdje da se sklonim, u šumu, kako kaže Vojda Kosta Pećanac, da spašam, da gledam da pomognem svom bratu, znači nema, brat je onaj koji je na moje, šta kaže Isus, ko su moja majka, braća i sestre? Oni koji, jer u početku su Isusa gledali njegova majka i njegova braća i sestre, gledali su kao čudaka, jer on je pričao neku priču koja je suprotna ovoj mainstream priči. Pa ga nisu ne razumjeli. Oni su gledali, gledali su ga kao sektaš ili su vjerovali u mainstream priču, kao što će danas mnogi da kažu, evo ga Dino, sektaš, sektaš. Jel mainstream priča nešto drugo? Kaže, Isuse, došli ti majka, braći i sestri, koji njega gledaju kao da je nenormalan. A Isus kaže, ko su moja majka, braći i sestri? To je isto danas. Oni koji tvore volju oca mojega koja je nebesima. Oni koji razume da smo mi svi stvoreni kao braći i sestri, da treba da se pomažemo. A ne mogu ja da pomognem prijatelju nekome ko hoće da živi u centru Sarajeva i da zavisi od samoposluge, od vrtića, od sistema. Kako ja njemu ne? Ja mogu da kažem prijatelju skloni se, on neće da se skloni da se dislocira, da ima odstupnicu. Ne mogu ja, brate, sutra kad krene novo klanje u Beogradu, u Nišu, u Zagrebu, neke rakete, ovo, ono, šta će satanisti da izmisle? Reci mi, ti si već odavno, kada si ti već tu odstupnicu napravio? Koliko već dugo si hajde kažem, na slobodi? 8 godina. 8 godina. I kako provodiš svoj dan? Prijatelju, sakad... To mi živo od... interesuje ovako, jer to bi bilo interesantno za sve one da čuju kako tvoj dan izgleda. Eto, to bi bilo... Moj dan izgleda tako što gledam da radim posao od kuće, da s ljudima komuniciram preko maila, isključivo preko maila, preko telefona ne komuniciram. Znači, preko telefona komuniciram samo s nekim za koga znam da je ozbiljan, koji se pokazao u životu. Znači, ne idem na piće mogu da odem s nekim ko se dokazao. Znači, zove me čovjek, možemo snimati emisiju, pošalji mi da vidim tvoj YouTube kanal. Vidim da je ne... Pa evo, ti si mi prvi gost, nema vremena. A kad ja vidim da je on... Pogledam njegov YouTube kanal da ima 100 emisija, odlični gosti, kvalitetan program. Prijatelju, evo ti, i moj broj telefona, se čujemo, možemo da odemo i na piće. Ako treba, ima da dođem. Da. Razumeš, kad je neko koji je kvalitetan. Ja, na primjer, idem na jednu televiziju u Zrenjanin, vozim se 5 sati, brate, od mog sela. 5 sati se vozim zbog tog čoveka koji vodi tu emisiju. Iako se s njim ne slažemo oko nekih pitanja, ali kvalitetan sagovor. Dobro, diskutujete, oštrite, brainstorming. I ja odem, meni je milo kad postoje takvi ljudi i ja ću da zapucam, razumeš, 5 sati, sad došao bi zbog tebe, vidio sam da je tvoj YouTube kanal dobar, ali do Sarajeva bi mi trebalo bar jedno 11 sati. Ništa, naćemo se obavezno, bit ćemo velika čast i zadovoljstvo. Da si negde bliže, vrlo, ali 11 sati, ali ovde, znaš, imam autoput. Za 5 sati stignem, sad je napravljena za obilaznica oko Beograda, sad bi možda mogao da stignem i za 4 sata do Zrenjanina, da se vidim sa tim čovjekom. Znači, to mi nije teško. Ja živim u mom miru, najvažnija stvar u životu je mir, i zato ti imaš, Arapi se pozdravljaju sa selam, što znači mir tebi, Jevreji se pozdravljaju sa šalom, mir tebi. Tako da je najvažnija stvar u životu je mir. I ovdje ja imam mir, koji čuvam maksimalno koliko mogu, ne mogu uvek da ga sačuvam. Kada ovi satanski mediji me napljuju, dođe mi policija da me maltretira i mene moju porodicu, ja nemam mir. Jesam li završio s tim? Ne, prijatelju, to će da se završi kad bude sudnji dan, tad će da se završi. Znači, ne posustaju. A, ne. Znaš kako kaže, stara izreka kaže, kad bismo se svi u so pretvorili, ne bismo im čorbu dosolili. Sjećam se kad je bio, pošto je, pričali smo ovdje o ovim sukobima, kad je bio lažni dejtonski sporazum gdje su stručnjaci sa kojima je manipulisano, kad su Dejtonu tamo pregovarali, ovim dali oko čega da pregovaraju, razumiješ? I zatvorili su ih u vojnu bazu i rekli dok se ne dogovorite, kako mi kažemo naravno, ne idete kući. Znači, bili su u bunkeru. I sad jedan od pregovarača sedi za stolom
jedan od progovorača s naših prostora i kaže, tu je bio neki američki ovaj, diplomata i ovi maltretiraju, razumeš, ovi strani kriminalci. I ovaj uzme komad papira, taj jedan pregovarač i kaže, gospodine, jel možete vi ovde dama da napišete? Šta mi da ispunimo i da nam svi ostavite na miru? A ovaj njemu kaže, gospodine, pa vi ne razumete o čemu se radi. Mi ne tražimo od vas da vi nešto ispunite, nego da ispunjavate sve što mi od vas tražimo, je vam jasno? E tako ti je danas. Znači, ne možeš sad ti, Dino, sad ti, ja ću, evo, evo, aj recite šta je, pa nećemo. Ti u demokratiji imaš. Da svako može da kaže šta misli. Međutim, ti ako kažeš šta misliš, možeš loše da prođeš. Mogu da te lažno optuže za ovo, za ono, za nadrilekarstvo, za terorizam, za ovo, za huškanje, za ne, baba, ne. baba. Ti možeš, u demokratiji imaš po ustavu i Bosne i Hercegovine. Na primjeru, ti imaš, u ustavu piše da niko ne može da te natera na medicinski tretman bez tvoje dozvole. Međutim, oni uvedu suprotnu ustavu zakon o obaveznoj vakcinaciji. Yeah. I u sukobu se odrebe. Dete prisiljava. Razumeš? Tako da, ceo njihova zakonodavni sistem, cela njihova priča je šarena laža. Tako da oni te neće ostaviti. Ja ovde imam mir, maltretiraju me, razumeš, povremeno, nije to sad svaki dan. Ali... Ne izgledaš mi baš izmučeno, izgledaš mi puno bolje ovako. Čak mi izgledaš da se malo i na kondiciji poradio, izgledaš mi jako svježe. Mogao bi za neke grdne pare da te, mada ti nisi fan toga, da te prodam negdje. Prijatelju, to ovako možda spolja, obukao sam ovu košu ili tako dalje. Znaš kako? Da ti navedem jedan primjer. Oni u medijima, ja sam ovde bio hapšen, kuća mi je pretresana, maltretiran, i ja i moja žena, držali su, do pola tri ujutru sam bio u policijskoj stanici, ja i moja žena. I ajde ja sam navikao i ovo, ali moja žena je doživjela veliki šok, stres i traumu. I kad je prošlo izvesno vreme, oni su u medijima opet krenuli nešto da pljuju o meni. Moja žena je razlog, mislila, izvine, za širi auditorij. Slušaj, moja žena je mislila da će opet da dođu da nas maltretiraju, da nam odnose stvari, da će da je drže u policijskoj stanici do pola tri ujutru. Nisu došli, ali moja žena je bila mesec dana bolesna zbog tog medijskog pljuvanja. Meni je bilo krivo zbog nje, ali vidi, ja sam njoj rekao, vidi, kad se udar za mene, može da se desi sve ovo što je se posle desilo. Ne, ja tebe volim, jel voliš? Evo, izvoli kad voliš, što kaže ova jedna, birala si ružu, sad mi riši. Znači, oni krenu pljuvanje, moja žena mesec dana bolesna. Jel to dostojan život? Jel to dostojan život? Ne, to je priprema za dostojnu smrt nedostojnog života. Znači, ja hoću svojim životom da pokažem da sam Božje stvorenje, da sam carski sin, razumeš? I mi koji živimo na Balkanu, koja je najlepša lokacija na svetu, to ne kažemo mi, to kažu, kad dođu iz Izraela, u Izraelu su tamo najbolji stručnjaci za poljoprivredu. Oni tamo u pustinji proizvode hranu i čuda izvoze cveće za Holandiju. Oni kad dođu na Balkan, oni kažu ovo je raj na zemlji. Ovo je raj. Najveći stručnjaci za poljoprivredu to kažu, razumeš, to neka, da ne bude mi se hvalimo, razumeš. Znači, ovo je raj na zemlji. Tako da, mi ovde živimo tako kako živimo, borimo se, kako kaže Njegoš, borba naša nikad stati neće do istrage njine ili naše. Znači, oni idu da nas istrebe. I znaš šta je satanistička filozofija? Oni kažu ovako, vidi, šejtan ih je to naučio, ili Satana. Vidi, Bog je rekao da će onda dođe ovde napravi red na zemlji. Međutim, ako mi istrebimo sve Božje sledbenike na zemlji, koji lupaju gluposti, tu nešto tolerancija, ljubav, bratstva, bababa. Znači, da histre, ti što će da žive u prirodi, da jedu zdravu hranu, ne valja im ovo, ne valja im energetski napici, ne valja im, razumeš, heroin, kokaj. Njih ako istrebimo, Bog nema pravo da dođe na planetu Zemlju, ovo će biti naš raj. I ljudi koji vode svetske tokove, ti satanisti, oni zaista veruju tu priču. Mislim, ja se bavim istraživanjem tih zaista. Tako da, oni radi na tome da nas ignorišu, kompromituju i likvidiraju. Na kraju ide i likvidacija. Tako da oni se za to spremaju. Mi dostojno treba da to dočekamo. Ako je Božja volja, izvolite,
Ja verujem da Metvorac može ponovo stvoriti kao što je obećao. Da. I nemam ja šta sad, kada je Jovu šeitan pobio svu decu. Jov je rekao, gospod dade, gospod uze, neka je blagosloveno ime gospodnje. Bog mu je posle sve to vratio. I to ono što Isus rekao, koji izgubi Jovo, dobit će 100 puta toliko i život večno. Znači, sve mi je Bog dao. I decu, i porodicu, i ženu, ako šeitan hoće. Ali pazi, najveća kompromitacija za šeitana ili sotom je kad mora da te proganja. Jer onda on pokazuje svoj pravi karakter. I ovi satanisti koji su mene proganjali i koji me još uvijek proganjaju, to im je najveća greška bila. To je pucanje sam sebi u nogu. Što su me maltretirali. Jer su pokazali da sve ono što sam ja govorio je istina. Sve što sam govorio je istina. Ti kad pogledaš, Srbija je, ja sam pričao o zdravlji, higijenu, moralu, oni su mene optužili da ja ubijam ljude. Srbija je broj jedan u svetu, tu je odmah i Bosna i Hercegovina, mi na Balkanu smo tu u svetskom vrhu. Po broju umiranja od bolesti srca i krvnih sudova. U svetski prvaci po broju umiranja od raka. Svetski prvaci po broju pušača među muškarcima i ženama. Prvi u svetu po broju umiranja na 1000 stanovnika, 16,9 ljudi na 1000 stanovnika umire. Svaki deveti stanovnik je dijabetičar. Znači, mi smo u svetskom vrhu po tim ružnim stvarima, još nismo dostigli Amerikance po broju samoubistava kod deci između 10 i 14 godina, ali idemo ka tome, pa ćemo i to. Tako da, kad mene, koji jedini pričam o higijeni, o zdravlju i moralu, proganjaju i terorišu, i hapse, i maltretiraju, i pljačkaju kuću, i moju ženu maltretiraju 10 sati, razumeš? To je dokaz u očima razumnih ljudi. Da radiš nešto ispravno. Znaš koliko sam ja pisama dobio? Kaže, Miroljubo, ja sam mislio da si ti ovako problematičan, kad sam vidio za šta oni tebe optužuju i kako te proganjaju, onda sam, kaže, shvatio da je u stvari suprotno istina. Tako da oni kada rade sve te gadne stvari, ubijaju ljude, oni stvari potvrđuju da je sve istina to što ovi ljudi promovišu i pričaju i žive. Tako nek oni rade svoj posao. Ja se molim za moje neprijatelje, ne pozivam ni na kakve ustanke protiv njih, ali žao mi je kad pomislim kakva je njihova sudbina i šta ih čeka. Isus, kada je video kako su ga šikanirali i odbacivali, on je plakao. Kaže, pa što plačeš? Kaže, ovde neće biti kamen na kamenu. Ovde neće biti kamen na kamenu, šta će ovde da se desi? Ma da, bre, šta pri... I to se zaista desilo. Tako da ti kad vidiš sudbinu svih ovih neozbiljnih roditelja i ovih tajkuna i kriminalaca, možeš da plačeš na njihovoj sudbinu ako znaš kako sistem funkcioniše. Bog jednostavno mora, Bog jednostavno njima ispunjava želju. Oni hoće smrt, oni hoće destrukciju, oni uživaju u ubijanju drugih ljudi i Bog mora da im ispuni želju koju su oni izabrali, a to je put smrti. Fenomenalno, stvarno, ja sam tvoje predavanja i tu i ove emisije već par godina sa par meni bliskih ljudi često puta diskutovao. I apsolutno, svi smo se složili, možemo se slagati u nekih, oko istorijskih nekih činjenica, možemo se ne slagati oko nekih ideologija, ali ti u kompletnoj priči promoviraš duboko pozitivne vrijednosti koje su jednostavno izuzetno pozitivne za čovječanstvo. I zato kažem, izuzetna mi je čast što si danas tu. Lagano ćemo privoditi ovo kraju. Da li bi imao neku želju da nešto dodaš, da nam nešto još kažeš, jer s tobom, ovo je bio čisto jedan integrativni razgovor, ja bih ga tako nazvao, da se čisto ovako, da razmijenimo akreditive, nadam se da se dopao i da jednostavno da ćemo moći u budućnosti otvoriti još mnogo drugih tema. Reci mi jednostavno, ima li nešto što bi volio da kažeš, a da nismo dotakli, da je bitno u ovom trenutku? Hvala ti na pozivu i zadovoljstvo mi je što sam mogao sa nekim ko misli, koji u onih 5%, da prozborim i da progovorim. A ono što bih mogao na kraju, eto, samo da dodam kao nešto o čemu smo sve pričali, ali eto, kao jednu rečenicu, to je da ljudi moraju da preuzmu odgovornost za svoj život. Ja sećam kad mi je moj otac govorio, vidi, sve u životu što ti se desi, sam si zaslužan. Ako ti se desi nešto loše, isprebijali te,
Treba si da znaš da ne ideš tamo, da su tamo banditi i razbojnici, drugo kad te prebijaju zato što živiš ispravno i moralno i tako dalje. Ali uglavnom ljudi danas dobijaju batine zato što idu na mesta na koje ne treba da idu. Ako ti se desi nešto lepo, sam si zaslužan. Ljudi moraju da shvate, to nije lako. Najlakše je da isključiš mozak i pustiš da te nosi matice i da budeš i kako sistem ide, kucvi Turci, tu i mali mujo. Ne. Moraš da preuzmeš odgovornost za svoj život. Sve što ti se loše u životu desi, moraš da znaš da si sam za to zaslužan. Čovjek je razumno biće. Ovo što si ti malo pre spomenuo, treba da čuvamo svoju čast. Razlikuju ljudi i životinje u tome što čovjek je stvoren po Božjem obličju. Čovjek ima dostojanstvo, da je carski sin. Ti si sin, odnosno ćerka cara nad carevima i gospodara nad gospodarima, tvorca univerzuma. I moraš tako da se ponašaš, moraš da imaš pred očima da si ti Božji zastupnik na zemlji. Pogotovo mi koji živimo na Balkanu, mi imamo mnogo veću odgovornost nego drugi narodi, jer odavde je potekla civilizacija. Mi imamo znamenitu istoriju. I mi koji živimo na Balkanu, potomci tih čujnih Ilira, mi smo Božji predstavnici na zemlji. I moraš da živiš u skladu sa tim, da preuzmiš odgovornost za svoj život. Sutra kad ti se bude nešto loše desilo, nećeš imati izgovor. Imao si onu emisiju, 1000 emisija sam ti snimao, knjiga. Sjeti se emisije kad su pričali Dino i Miroljub. Čuo si tu emisiju, sve ti je nacrtano, a ti si dalje terao po svome. I to što si birao, to ti se desilo. Znači, ja pozivam ljude da ne veruju sistemu. Ima jedna beogradska grupa koja je snimala jednu pesmu koja kaže sistem te laže. Ne veruju što ti kaže. Da, oni su odlični dijagnostičari, ta grupa. Oni jako loši su terapeuti, oni ne daju rešenje kako da se problem reši. Dijagnostičari su super i ti danas imaš puno dobrih dijagnostičara, ne valja ovo, ne valja. Sistem te laže, ne vjeruj šta ti kaže. Ali terapija nije ustani odmah. Nije terapija diži ustanak. Terapija je ono što Isus učio. Moje carstvo nije od ovoga sveta. Naše carstvo je nebesko carstvo. Treba se sklanjaš u prirodi. I onda ja ovde kad dođem u mom selu, ja kao da sam u drugoj dimenziji. Ja čitam neke pametne knjige, čitam knjige o istoriji, o junaštvu, o požrtvovnosti, da razumeš razne religijske knjige, ali tako volim da čitam te knjige o našim precima koji su se borili za neke, pa o toj slezi, o bratstvu, o junaštvu. Evo sad sam skoro čitao knjigu od čujenog jednog Dubrovčanina Matija Bana, on je bio Srbin inače, koji je napisao dramu, napisao je tekst za pozorišnu predstavu o jednom znamenitom hrvatskom junaku Nikoli Šubiću Zrinskom, razumeš? Da. I pa onda kako je pa Ivan Mažuranić, pa kako su oni između sebe, Njegoš i Ban Jelačić, kako su sarađivali, pa sa Mehmet Spahom kako je bilo, pa mnogi drugi, Osman Đikić i tako dalje, da ih ne spominjemo. I onda kad čitam tu istoriju kako su ljudi nekada ovde živjeli kao braća, kako su se pomagali, onda sam kao da sam se teleportovao negde u svemir gde žive bezgrešna bića i onda tako, onda kad se vratim u realnost, vidim da situacija nije taka, ali ja želim da živim u toj realnosti i ovakve emisije kao što je ova priča s tobom me vraćaju u tu nebesku realnost, da postoje ljudi koji se interesuju za pametne stvari i zbog kojih treba praviti ovu emisiju za lavove, jer kao što se kaže, kap istine je jača od okeana laži. Ljepše ne bi mogao zaključiti. Svaka ti čast, hvala ti velika i još jedan put kažem, mnogo, mnogo, mnogo lijepih stvari smo čuli i garantujem za one koji imaju kap mozga da smo danas mali doprinos napravili da pokušaju da spoznaju o čemu smo pričali. Slažem se s tobom. Ja mislim da, kako je Isus rekao, blago onima koji mir grade jer će se sinovi Boži nazvati. Tako da ajde da budemo sinovi i kćeri Božije tako što ćemo da širimo mir. Amin. Jednu zdravu priču i da eto se potrudimo da malo svetlosti bude u ovom tmurnom svetu. Bravo, Miroljube. Hvala ti puno. Mi se čujemo opet i stvarno mi je bilo čast i zadovoljstvo. Hvala i tebi. Živi i zdravio. Zdravo bio. Jesmo. Sjajno. Ja sam nekako centrirao to na
sad